brzi, druga brzina. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete iznenađenje koje nam je pripremila Agropanonka. Znači dostavit će nam traktor kojim ćemo sejati sa ovom HMS sejalicom. I tam blizu, ajde. I šta kažeš direktore, a? Jesu ispunili ovi obećanje? Jesu. Jesi se nado, a? Nisam. A eto, viš sad smo dobili ovaj traktor koji nismo ni planirali. Da nije bilo tebe, ne bi ničega ovog bilo, čoš. Ti si faca gdje god se pojaviš, evo viš. Sigurno sam faca tako jak. Jesi, ajde, nemoj se zajebavati. Evo, iskoristit ćemo priliku. Odmah, direktor je poželeo da isproba traktor. Ja sam se presvukao malo u ovu radnu uniformu i sad ćemo, tu imamo jednog kooperanta kojem treba da se odnesu kukuruzi, taman ćemo da isprobamo malo da provozamo traktor. Direktor je pali i kačimo prikolicu. Naravno, ponovo je mrak, i to jest oblačno i kiša je malo pre opet padala, ne da nam se da snimamo po lepo vremena nikako. Evo, čujete, ovaj traktor ima ovu mjaukalicu što mjauče u rikverc. Dobro je bar u rikverc kad ubaci, toliko se dere da je to strašno. Onan. Sad ćemo odneti ove kukuruze uz put i Savac isprobati direktor traktor. Direktor je spreman, a mi što ćemo da istovaramo ovo ručno, fizički radnici, mi ćemo kolima, a direktor nek vozi traktor.
kukuruzi su istovareni, krenuli smo kući, Stefan i ja, a naravno direktor je, evo vidite, ispred nas. Isprobava i dalje traktor, pošto je on jako velik stručnjak. Dobar! Evo direktore, posle prve vožnje kakvi su utisci? Odlični su utisci, traktor je dobar, tiši od 892. Dobro. Ima... Šta si primetio, šta ima nekih novosti, različitih stvari od naših traktora? Ima novu ovu instrument tablu. Ima... Dalje, šta još? Ne znam, ima ovaj ekran ovdje kao onaj Rus 1221. Dobro, znači... Ima ovo elektronsku prednju vuču, šta je već. Jel? Nema elektronsku prednju vuču, ne, ovo je blokada. Dobro. Ima navigaciju. Dobro. I šta si još, jesi još nešto primijetio na traktoru? Dobro što ima te brzine, to je takav menjač. Monoblok ojačan hidroliku. Dobro. Znači, sviđa ti se traktor? Meni se sviđa. Dobro, sad ćeš naterati još da zakačimo onu sejalicu. Morat će direktor da natera traktor blizu sejalice, njime ćemo sejati pšenicu i ovu uljanu repicu, samo što moramo poskidati ove sve poteznice i ovo, to ničemu ne služi, to nam ne treba. Ajde, pa sad da te ne zvekne nešto na putu još. Valjda neće donja kuka ova smetati cijela. A? Poskidali smo ove viškove delova i sada ćemo da vidimo prvo podizanje hidrolika. Evo, uspjeli smo nekako da zakačimo. I kao što vidite, ipak ova monoblok hidrolika je jaka i lepo podiže. Ostalo još da se ovo uparkira, ovaj novi Rus i sejalica, i to je to što se tiče ovog klipa. Hteo bih da se zahvalim svima iz firme Agropanonka, posebno direktoru Aleksandru Švonji, koji je imao razumevanja, koji nam je izašao u susret, dozvolio da se ovo sve isproba. Toliko, hvala Stefanu i Savi koji su učestvovali u snimanju ovog klipa. Kao što vidite, parkirali smo se u dvorište. Sad nam je puno dvorište mašina.
Evo, dobili smo i traktor kojim ćemo vući sijalicu. Hvala vam na gledanju ovog klipa, ja ću zato pokušati na brzinu da spremim, pošto je danas srijeda i pokušat ću danas da možete već da ga vidite predveče, sad je već 3:30, sad ću na brzinu to da sklepam. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, delite moje video snimke, lajkujte, ostavljajte komentare, zapratite direktora Savu na njegovom Instagram profilu, kako se zove? Sava donje crta Mati CH. Čuli ste i to, vidimo se u sljedećem klipu, Pozdrav. pozdrav.